kao neko ko je njegov prijatelj, da li on gurno ovom Kupovinom ruku u vatru? Pa on voli da rizikuje. Znači, gospodin Cvika ili Milan, on je, ovaj, kažem, čovjek u toj branši više od 40 godina i on je neko ko voli da rizikuje, ali on uvek gleda preko brda i mislim da se dobro preračunao i da je dobro odmerio i ovoga puta i da mu je ruka između vrata i futera. Znači, još ne pritiskani futer. Ne morate kažete cenu, ali kome on... Ne znam, ne. Ne, kome on po logici pa stvari? Pa vlasnicima, Gapida, vlasnik Gapida je Dragan Obradović. On je, znači, Gapid kupio. On je, gospodin Jovanović je platio Gapidu. Gapid je prodavao sad, da li je koji bilo posrednika ili nije, ja koji je dugovao sve i svašta. Ja kažem za Gapid ne mogu da pričam, mogu samo za Eko tema da pričam, jer znam koja su bila dugovanja. Najveća dugovanja su bila prema radnicima. Nisu to bila mnogo velika dugovanja koja nisu mogla da se izmire, ali kasnije su došla na red druga dugovanja, jer kad krene proizvodnja, znači zamislite svakog dana 5 ili 10 tona mleka puta 40-50 dinara, to su ogromni troškovi. Sa ovim ljudima koji su rudarski posao, vi znate koliko je bilo potrebno da se stavi na noge mlekara onako zatrčena, rekli su mi, vi ste bili tamo, da su na 90% i da vlasnici očekuju da daj Bože da se to negde krajem juna ili početkom jula da krene. Kažu da za otkup neće imati problema. Imao sam utisak da će mleko negde sa strane da se doteruje. Ne znam da ste se razumeli. Znači, oni su već obezbedili mleko. Znači, bravo. Generalno gledano, činjenica je da zbog niske cene mleka u prošloj godini mi imamo gubitak negde oko 70-80 hiljada mlečnih krava, oko 11%, i da je pala proizvodnja mleka u Srbiji generalno. E sad, pošto kažem, on je u toj branši, time se bavi, našo je prijatelj i drugare i sa nekoliko lokacija oni će krenuti proizvodnju sa 20.000 litara mleka. Jer neće u odnosu, biti konkurent nekome ovdje. Znači, u odnosu na onu priču koju sam ja gurao, kad smo, možda se sećaš, kad smo u Domu da. Kulture skupili preko 250-300 stočara iz celog okruga. Kako da ne, da. Iz drugih gradova koji su došli, kad smo mi pričali, mi ćemo otkupljivati toliko i toliko. Oni imaju jedan drugačiji pristup, a taj pristup je sledeći. Znači, mi ćemo početi da radimo, dovozit ćemo mleko sa strane, pozvaćemo vas da vidite kako mi radimo, kakve proizvode imamo, kako poštujemo dobavljače. Onaj ko proceni da Pirotska mlekara, ova sada nova, da kažem, dobro radi, on će se pridružiti i početi da predaje mleko. Onaj ko ima bilo kakve sumnje, neće da predaje, ali će, kažem, tržište i njihova poslovnost, ukoliko je bude bilo onako kako treba, dovesti popriličan broj proizvodjača kod njih, jer imaju oni i obrtnih sredstava i njihov, da kažem, cilj je prodaja proizvoda u Rusiji, jer jedan i drugi suvlasnik imaju u Rusiji preduzeća i oni nemaju problem za plasman robe, ali ne žele nikome da uzmu mleko, jer tako je, ne žele da uzmu tako mlekarskoj školi mleko, jer stručnjaci iz mlekarske škole pomažu njima sada da oni idu dalje. Niti gore. Milanu, niti da. Bilo kome, ali ako neki proizvođač želi da promeni odluku, eto je već njegova odluka, nije to da. Zahtev ove mlekare. I ja se slažem sa takvim konceptom. Hoće li ovo biti taj brendirani kačkavalj pirotski? Pa sa ovim mlekom sa strane neće biti, ali oni su toga svesni i zato će u nekom narednom periodu od godinu dana verovatno očekivati da počnu da otkupljuju određene količine ove mleka sa naše teritorije. Kad se mleko čim se mleko doveze iz druge zone koja nije obeležena u ovoj karti zaštićenog područja, nema pirotskog kačkavalja. Može da bude kačkavalj, ovakav ili onakav, ali pirotski brendirani ne. A njihov cilj je da imaju pirotski brendirani. Ali će na pirotski način da se radi ovdje? Radit će se tradicionalnom tehnologijom, na klasičnom pirotskoj način, na mašinama gdje je proizvodjen kačkavalj, znači te mašine su iz 86. 90. godine, znači gdje smo mi jeli onako kvalitetne kačkavalje. I mislim da će oni uspjeti da pridobiju i proizvodjače i da pojavljivanje svake industrije, prerađivača iz prehrambene industrije za nas znači mnogo. Kako ne? Za kraj samo, ja sam pitao, on neće žuriti desetak, dvadeset
radnika. Imali Pirot ponudu kadrovsku? Pa koliko vidimo, u početku će se oslanjati na bivše radnike mlekare, što je dobro, i da će tu biti i mlađe kolege ili mlađe nezaposleni koji će uz te, da kažem, ljude koji su sad već penzioneri, da nauče zanat, jer ipak to je komplikovana procesna oprema i nije tek tako lako doći iz škole i odmah preći da, da se radi nešto proizvodi. Drugo, iskustvo je nešto što oni cene i poštuju i ti stari proizvodjači, da kažem ja, kačka valđije po pirotskom, će preneti znanje i što se tiče nege i proizvodnje kačkavalja i tu je njihov pristup dobar. Može da se nađe radna snaga za, za jednu mlekaru takvog kapaciteta. Ma, dokle će sad oni da idu? Mlekare u Pirotu, u okolini, tako da... Pa dobro, ima. Znači, ima mlekara, ono što mlekara treba da pokrene, a to je da se zaustavi to opadanje, znači, broja krava. E, to je veliki znači, problem. Da se... Pa i krava i ovac. Pa broj ovaca, nažalost, je jako teško zaustaviti, znači mi smo već na 10.000 i to je pitanje koje mora da rešava država. Jedna mlekara neće moći da rešava. Da, to je druga tema. Druga tema. Da, gospodine Popoviću, mnogo vam hvala za razgovor. Bićemo u kontaktu. Naravno da, ajde da tako kažem, žargonski navijamo za, da se mlekara konačno vrati posle 3, 4 ili 5 kupaca vlasnika pod navodnicama ili ne, da konačno počne da radi. Mnogo vam hvala, evo danas su vas zvali da, da pomognete, pretpostavljam da ćete biti uz njih kao Piroćanac koji iz ove oblasti. Pa kao Piroćanac i kao radnik mlekare, jer tako je. Meni je u interesu i gradu u interesu da 15-20 ljudi da se zaposli, ali će odavde izlaziti količine naših sireva i našeg kačkavalja, što je još mnogo važnije. I samo za kraj, ako bi mogao da kažem, dobro je što ste pokrenuli pitanje mlekare, ali ne bi bilo dobro na kraju da se slomi da je taj Obradović ne znam šta ovako i onako. Čovjek ima odličnu ideju. Želo je nešto da odradi. Jednog trenutka je ostao bez financija ili se nešto desilo i on nije mogao svoju ideju da realizuje. Inače, njegova ideja je bila odlična i da je uspeo, ja mislim da bi Pirot znači, već za 10-15 godina bio kao, kao mala Švajcarska. I što se tiče broja grla ovaca, koza, tako i ovaj krav. Ali jednostavno nešto se desilo i čovjek nije uspeo to da uradi, ali bitno da je pokrenuo jednu dobru ideju, a sad su tu gospodin Cvika i Zedri, oni će to završiti.